Ovo je jedan izuzetan presek i jako mi je drago. Mislim da je izložba jako dobra. Ima različitih lokacija, različitih pristupa. A ono što je za nas bitno, pirotske umjetnike, da smo pokazali jedan deo rada, da kažem tako, i da na srpskom nivou, znači mi ima dosta pirotskih umjetnika koji žive u drugim sredinama, sad smo se svi okupili i možemo da vidimo taj jedan presek, da tako kažem, srpske umjetnosti. Sad je, da kažem, u punom nekakvom zadahu umjetnost pirotska. Bar ovo, koliko sam mogao sad da vidim ovaj presek svih ovih dela, slika, grafika, struktura, instalacije itd. Mislim da je na zavidnom nivou.